Gde su vamo čarape? To se tako nosi. Ko tako nosi? Luka Vaki, milijarder što se vakciniše u Beogradu. Dobro. I šta kažete, ode cela krpara, a? Ne krpara, ode sve. To je uvuklo i krparu. Da? I papagaja što mi je bio na podu. Ujeba. I Šilovičkinu periku. I coklo 14 meteri koja ide skroz do svinca, stajala mi ispred kuće cokla. Kaže, e, vidite kako radi, vidite kako radi kirbaj. E, sad više nemate grinja. Strašno. Kakvi grinja, nema više ničeg, kažem ja. Ajde, gasi to sranje, usisat će i mene i babu u crnu rupu, jesi ti normalan? Gasi to i otvaraj da izvadim iz kese ženi kosu. Ne, ne, ovo je posljednji put da sam ja kući radio prezentaciju. Ma kakav prezentaciju? Posljednji, nek se ljuti Ilonka e, Sabova koliko hoće. Ma, znaš kako me zaboli, mene je pitala naravno kad možda dođe. Znači, ja više na to ne idem. Mene je mama vodila valjda na svaku koja je bila u ovom gradu i u ovoj državi. Znači, mi nema šta nismo kupili. Himalajsku ćebet, pa neki nakit tamo što ima magnet, otkud znam šta ima. Onda ono posuđe, kompleti posuđa. Tu su kompleti kao meni jedan, pa bratu jedan, pa prečišćivač vazduha, pa čento gradi, pa prečišćivač vode. Pa ne, ne, halo, ne ra... E, Vukosava, e, reci, radimo, šta, radimo. Dragan, nije tu Dragan, znači zove ga na mobil, ima mobil. Šta, stalno zauzet? Lijep si magarče do zelene trave. Evo ga, tu je. Evo, šta hoćeš? Evo ti. Da. E, dobro. Vukosava neka krema za laktove, ne znam šta piti. Zašto, šta traže od vas krema za laktove? Pa zato što su i valje ispucali laktove, otkud ja znam? Što se brate? Što tebe traži? Pa to pitam. Zato što sam jučer cijelu kantu odnio, već je potrošila, jebote, učisa. Ko zna koliko ta koža nije dirana. A jagodi isto, juče u Bukovac, direkt da me svi vide zemljaci. Ja vučem jebote sunce kilo kreme za koltove ispod očiju. Ma, što ti nosiš ženama iz firme, molim te, kreme? A što nosi? Pa zato što se opet uvali u neku sindikalnu šemu. Preko Radovana, jel? Ma, kamo lijepe sreće, Đoko, da je preko Radovana. Ima u Zrenjaninu fabrici vezu ovako, smilji moja. Šta? Sramota me pojela živa. Počela prodavati kozmetiku neku. Pa dobro. Pa vidi ovo šta ja nosim, jebote. Pa treba neko da vidi. Šta je ovo, jebote, sunce? Šta je ovo? Vodina bojica? Šta je ovo? Da potamni čovjek. Pa znaš ti da se ovo prodaje ko ludo? One. Mažu se time, budu tamne. Kažu na intimna njega. Ma čija intimna njega, jebem li sunce krvavo? Čija intimna njega? Razumiješ ti, a nije se ona sama svjetlila? Ma kakvi? Znam ja ko je to nju uvuko u te. Babička na prvom mjestu i sestra moja jedna iz Stare Pazove. To a babička, babička je, znači jebe se njoj, razumiješ ti? Njoj lijepo sad Milina, razvila se prije jedno 10 godina. Sin otišao lijepiti keramiku bogatim Rusima u Moskvu. A ona mačka u kućnoj haljni u 40 kvadrata stančini jebe joj se razgaćila, razumiješ ti? Ima i spavač sobu odvojenu, ima sve, možda se igra. Dobro, Dragane, mislim, pustite žene, nek se igraju, pa šta fali? Ajde, možda nešto i kane, neki dinar, nije baš da vam ne treba. Šta fali? Pa vidiš šta fali. Pa hoće hljeba preko motike, eto šta fali. Pa čekaj malo. Ajde. Pa meni treba da ubije sramota. Zašto? Jer ja u liftu treba da glavu gore, dole spuštam. Što? Ja funkcioner, a žena mi prodaje okolo. Šta ste? Funkcioner zajedne glavnog arhivata. Nije mala stvar. Pa nije mala stvar, jebote, sunce. I druge strane, šta nama fali? Lijep stančić imamo, 24 kvadrata, sad kad su nam djeca velika, razumiješ ti, sad treba da uživamo. Mene malo da pogleda, da. Mene malo da tetuši, Dragane, ne da, ovako. Da, ali neće se sad tu ništa bitno promeniti, kako ne znači? Neće, neće. Pa neće. Znaš šta je bilo juče? Šta? Znaš šta je bilo juče kad sam došao kući, umoran oko pola jedan s poslom, znaš šta je bilo za ručak? Šta? Ništa, Đoko! Sam sam morao uzeti iz frižidera jetrnu paštetu, suvoga hljeba i otišao dolje kod Bože u budicu onu da uzmem sam kiselu. A ona ide po stanu, jebote sunce, omotala onu žicu oko telefona, svi preskaču preko toga priča. Imam ovo, imam ono, jaj pokada. Pusti me, radim. Pa jebote sunce, razumijem? I kad je završila, spisak izvodila. Nosi ovu kremu za starenje vamo, nosi ovaj potanjivač vamo, nosi primer, nosi... Mater, ne razumiješ ti, onoj ženi Slavice materi, Milanove Slavice materi, u temeri, razumiješ, i nju je uvukla u prodaju, i sad Boro mužnjen mene očito ubije. Dragane, kao razumijem? Sebe da gledam. Jer žene su ti, kako kaže veliki Bovivan Luka Vaki. Pa ti nema. Žene su... A? Ti čarape ne nosi. Ne nosi se to. Žene su ti, kaže, blago, a možda i sjemen razdora.
Ne. Moja baba je u penziji od kad sam se ja rodio. Zato ti kažem, Đoko, ima ženu u kući cijeli život. Na papiru, da. Na papiru je u penziji. Jer su njoj sredili funkcioneri pokrajinski da može da ode u penziju poljoprivrednu koju ne mogla, kao imala beneficijalni radni staž ili vozila kombajn. Međutim, zapravo je ona držala najveću kockarnicu u ovom delu Evrope. A ja sam vezan učkurom oko kruške i pobacane igračke okolo odrastao do 2 godine ispred te uđerice pune dima i rakijskih isparenja. Ja sam sa 2 godine morao da naučim da bi preživio sam da gljive pohujem i da pravim one, kako se zove, kupus da kuvam. Sa 3 godine sam sebi sastavio krevetan za vrno da imam na čemu da spavam. Bolelo je, eno ti kaže, lezi na gajbe. Sa 4 godine ja sam znao barbuta da igram. Da, ali treba je moja djeca tako da odrastu. Ne treba, ničije dete ne treba tako da odrastu. Stanite, žena vam radi, evo vidite da je to na kraju krajeva i dobro i krenulo. Mislim, eto, ide ta prodaja, idu narudžbine, jel vidite, nocite lepo da je pajde. Ide, Boškić, ide preko moje grbače, ja sam raznosač. Da, ali... Evo joj, nek nauči voziti auto. Ne možete tako da prije budete takav šovinist, kako vas nije sramota? Vaša žena fina, obrazovana žena, radna, sposobna. Pa šta, pa nije ona rođena da ide za vama, da vam skuplja veš, da vam kuva, da vam sprema, da vam rađa decu dok vi... Šta? Pustite... Samo serila, ako je tako, tvoja mama dana radnog staža nema. Molim? To što si čuo. Šta moja mama nema? Dana radnog staža. Ja sam sa 5 godina skupljao pikslu, Živan me u kenguru nosio, ja sam pikslu. Dajte, moja mama, nemojte tako da pričate, je radila svo vreme mog odrastanja. Pa gdje je radila, molim? Dela u upravnom odboru. O, baš se naradila. Ajde, ne seri tamo. Dragane, nijedno dete ne sme tako da odrasti. Ti treba da kažeš, moja deca ne žele tako da... Nazovi je i zapreti. I stavi do znanja da si glavni. Ma, znam, bilo li meni treba žena. Ja samo mater. I tebi treba. Pa znam šta ste jeste prošli put kad sam jeo se uvo više od 4 dana. Imaš telefon, nazovi. Dragane, pa ne, upravo je. Ne, treba da ću reći. Treba da crkne. Pa ne, sad ću reći. Prvo svoje obaveze obavi pa neko onda trguje. Tako je, upravo, molim. Tako sam ja rekao, babi. Ja sam Ilije. Sebi. Da. Tvoj je muž kozmetički magarac, Dragan Torbica. Ovo je dobro. Ovo je dobro. Odnio sam krem protiv starenja. I anticelul... Čekaj, stani ti. Stani, nemoj mi govoriti šta sam donio, šta nisam odnio. Ovako više neće moći, jel ti jasno? Ne možeš ti da budeš i da zar... Koliko? Čekaj, to je... Duplo više od moje plate mjesečno. Ajoj, ljubite, mužić tvoj. Ajajajajajaj, ljubi šofer svoju profesorku jugoslovenske književnosti. Ajme, ma koji ručak, kakav ručak, budalo, idemo u ekspres restoran. Aha, može. Evo odmah krećem, evo odmah krećem. Da ste rekli? Momci, biznis je krenuo. Jel neko, ima i muške kozmetike ako nekom treba nešto. Nije problem. Ništa, hvala. O meni pogledaj za babu ako ima neven maz za pete, izgreba me po cevanicama dok spavam. Od torape obuci. To se tako nosi.